često ljudi kada pričaju o vremenu pomenu neki mesec koji im je omiljen. A gde se svrstava oktobar koji je upravo počeo svoj život? Svako od nas ga gleda na svoj način. U ostalom, nisu nam ista iskustva. Kako ko? Ali činjenica da ga baš mnogi ne vole. Prvi razlog što oktobar nije omiljen kod mnogih je zato što počinje grejna sezona. A to znaju šta znači, naročito oni što počinju da lože i čiste peći svaki dan. Dosadan i prljav posao. Ne verujem da se nekom sviđa tako nešto. Ulazi se i otvaraju se šifonjeri. Iznosi se zimska garderoba, pregledaju džemperi i jakne. Neke džempere moljci pojeli, a neke jakne iscepane. A zimske i tople čarape sve rasparane. Ne možeš da ih sastaviš nikako. Mada znam, kada smo bili studenti, znali smo da nosimo čarape rasparenih boja. Pravdali smo se tom činjenicom da je to zbog uroka. Ali ako ništa drugo, u mladosti je sve priličilo. Ovako bi nas svi brzo provalili, znali bi šta je u pitanju. Sve ti se ređe izlazi iz kuće. Omiljene šetnje u večernjim satima ti sve teže padaju. Nekako ti više odgovara toplina porodičnog doma. Sve manje i ljudi na ulicama, pa nemaš ni s kim da proturiš neku onako s nogu, da čuješ neke novosti u prevodu. Obično svako voli da čuje neki novi trač, iako većina znaju da nije istinit, ali bar zabavlja i budi maštu, a i oni što bi mogli nešto o tome da kažu, nisu baš voljni. Uvek žure nekud. Oni što ne vole oktobar kažu da je to mesec kada počinje da se dobija na težini. Manje se kreće, a sve više dobro jede, a počinju i poseci. Kakav je to posek? Ako spremaš za sebe ili pomažeš nekom, ako ne dobiješ bar 2-3 kila. Ili posek nije dobro uhranjen, ili je roštiljđija slabo odradio posao. Nešto jeste u pitanju. Počinješ da razmišljaš o zimskim gumama, u kakvom su stanju, da nabavljaš antifrize i druga zimska pomagala za svog ljubimca. Pošto više vremena provodiš u kući, više si upućen na gledanje televizora, a informacije koje stižu iz te magične kutije ubijaju raspoloženje. Oni što sezonski rade i nemaju stalan posao, sve manje ga imaju. Možda još neko cepanje drva, unošenje uglja. A tek šta reći o mladima? Naročito studenti su pod stresom. Poslednja šansa da polože preostale ispite. Mnogi, nažalost, neće u tome uspeti, a koji je to stres za takvog jednog klinca kada mora saopštiti roditeljima da moraju da pređu na samofinansiranje. Ne oni, nego on. A zna se ko mora da plati. Sačuvaj Bože, bude tu i plača. Teških reči u smislu na koga si se bacio tako tupavi lenju. Opravdanje obično ide u rečenici na tebe oče, a onda tek nastaje haos. Što se lakših tema tiče, kod mladih obično prekidaju se letnje ljubavne veze i avanture. Svako se zabavio o svojim jadima, ko da razmišlja još o ljubavi. Počinju priče kako će ova zima biti najhladnija u poslednjih 100 godina. Kao da se nismo takvih priča načuli mnogo puta. Čuješ, pa ti ipak nije sve jedno. Ko voli da popije u oktobru, počinje da pije još više, da se zagreje, da mu proradi cirkulacija, to se obično tako kaže. A tek kada posle oktobarske kiše isprskate neki bezobrazni i bahati vozač, onda se setiš svih sočnih psovki srpskog jezika koje znaš, čisto onako da ti bude lakše. Oni što vole fudbal, i njima je muka, jer svi naši timovi su do oktobra već ispali iz evropskih takmičenja, pa su prinuđeni samo da gledaju strane klubove. Žene gube mogućnost da sa svojih terasa pozovu komšinicu na kafu, a ne mogu ni da sede na polju, hladno je. U oktobru nas opet okupiraju Turci, Sulejman postaje ekstra popularan tog meseca,
a i ovi sa farme postaju nervozni i njima hladno, pa i oni počinju da se svađaju, a svađa ko svađa, ko kuga, prenosi se dalje. Eto, navedeh neke razloge, a ima ih još mnogo. Eto, naš oktobar, možda on nije toliko loš koliko ga mi ocrnismo, ali na njega je došao red, preživeći oktobar duže od nas svih. Smeje nam se on tu negde sa strane, jer zna da mu ništa ne možemo, možemo samo da ga mrzimo.